Rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kada je sam sa sobom. Dakle, rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kada je sam sa sobom. Al to mi na faca kad je stavio parizor u usta. Rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kada je sam sa sobom. Bože, šta ću ja kad ovog naroda više ne bude? Jako bi zli jezici rekli da to nikada nije slučaj, rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kad je sam sa sobom. Ma gostuj dva puta dnevno na televiziji, vole ljudi da te vide. Izvolite, gospodo, igramo. Ali ova Kolinda omršavila, trebao bi joj se javiti. Moram svoje da uključim. Ne, normalno, bre, burazir. Ne mogu da izbacim ukus parizera, sljedeći put stavljamo losos na popust. Rečenica koju učiš pomisli kad je sam sa sobom. Opozicija se ujedinila. To, batice. Pitam se, ma šta ja ima da se pitam, čemu Marić služi. Samo da ovaj Toma ne pomisli da mi se sviđa parizer pa da ga stalno kupuje. Rečenica koju Vučić pomisli kad je sam sa sobom. Treba mi bolja opozicija, ovo je prelako. Izvolite, momci! Bože, mili, 11 godina vladam, kako mi ne dosadi samo. Rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kad je sam sa sobom. Vučiću, šećeru, Vučiću, šećeru. Ja, sad Kesić pa 4,5 muškarca, top. Rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kad je sam sa sobom. Brate, a šta koje je Vlado Georgijev u pravoj zemlji je stvarno ravno? Jede mi se nešto jeftino, ali niko ne snima. Ma boli te, patka. Rečenica koju Aleksandar Vučić pomisli kad je sam sa sobom. Malvazija. To ti je parizer među vinima. Jel imaš neko nešto? Ajde, bane, uzdamo se tebe. Vidimo da je... Da si... Vidimo, brate, kuva, da ti je... Da, kuva, nešto. Kuva nešto u tebi. Ili je stomačni virus, ili imaš foru. Ala, mrvi ono, i Toma je... Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.